Najsrećniji dan za mamu je stigao, beba je došla na svet. Šta mamama savetujete u ovoj situaciji prilikom izlaska iz porodilišta? Da li ste uz neke uobičajene savete dodali još po neki koji bi im dodatno pomogao? Sve što smo do sada savetovali, savetujemo i dalje. Dojenje, ali dojenje naravno uz maksimalnu higijenu. Sa maskom na licu, bez obzira da li se radi o mamama koje su pozitivne ili suspektne ili su zdrave. U ovom trenutku ipak je preporučljivo da doje apsolutno, ali uz primjenu svih higijenskih mera. Pranje ruku, dezinfekcija sredina i naravno što je mnogo važno, nikakvi socijalni kontakti. Nažalost, nije to baš lako izvesti, ali je zaista neophodno u ovom trenutku kad je novorođenče u pitanju. Ono što smo mi dodatno uveli u kod žene koja izlazi iz našeg porodilišta je kontakt telefon sa nama gde može mama da komunicira po izlasku, zato što nisu više moguće takve posete iz poznate situacije domovima zdravlja i savetovalištima, pa su mame u nekom narednom periodu sami po sebi uplašene i potrebno im je neki savet i kontakt. Mi smo im omogućili taj kontakt gde po izlasku iz porodilišta dobiju broj telefona, da mogu da nas pozovu, da se savetuju, dobiju smernice kako da se ponašaju dalje, za šta god vezano za dojenje, vezano za virus, za to kome da se jave i tako dalje. To je jedina razlika u odnosu na ono stanje gde smo imali ambulantu i mogli tu decu da pregledamo za 10, 5, 15 dana kad je bilo potrebno.